Zbog informacije koja se pojavila u medijima, na koju upozoravaju udruženja potrošača da se na srpskom tržištu nalazi meso iz Evropske unije koje je ovde odleđeno i prodaje se kao sveže, građanima se obratila ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković i istakla da nema razloga za zabrinutost. Meso koje se nalazi u ovlašćenim i registrovanim prodavnicama i mesarama zdravstveno je bezbedno, poručila je ministarka. Meso se može prodavati kao ohlađeno ili zamrznuto. Zamrznuto ne može biti sveže meso. Sveže meso ne prepoznaju važeći propisi. Važeći propisi, kao što rekao, poznaju ohlađeno i zamrznuto meso. Zamrznuto meso koje u Srbiju stiže odmrzava se i koristi se isključivo u objektima koji su odobreni za tu svrhu, koji za to ispunjavaju uslove, i do sada ovo meso korišćeno je samo za preradu. Dakle, u strogo kontrolisanim uslovima i pod nadzorom veterinarske inspekcije. Kako su istakli za televiziju Bor, potrošači za sada nisu zabrinuti i bez oklevanja kupuju meso u borskim mesarama, očekujući da potrebna kontrola postoji i da je meso bezbedno. U prodavnicama kažu da je meso uvek sveže i da se ne odmrzava u radnjama. Pa ja sam zadovoljna. Jel razmišljate o kvalitetu kada birate meso? Pa normalno da razmišljam. Ja to i ne upotrebljava, pravo da vam kažem, zdravstvenih razloga. Pretpostavljam da je dobro, valjda ima neka kontrola. Ne znam što da kažem, jer ja ne kupim meso. Imam svoje na selo. Ali biste kupovali u mesari? Pa ponekad kupim kobasice, ali ne miriše na meso kad se prže. I razmišljate o kvalitetu kada kupujete? Pa razmišljam, ali sad odakle ja znam šta kakav je. Što se tiče roka upotrebe zamrznutog mesa, ministarka istakla da on zavisi od mnogo faktora, pre svega od temperature na kojoj se čuva. Prema njenim rečima, ukoliko se zamrznuto meso čuva na temperaturi od minus 30 stepeni, njegov rok upotrebe je duži, na minus 18 je nešto kraći, a najkraći je na minus 12 stepeni. Rok upotrebe zamrznutog mesa zavisi i od niza drugih faktora, da li se čuva u komadu, u polutkama, kao i da li je upakovano. Ministarka je dodala i da je naš potrošač zaštićen kada je reč o mesu, jer je svaki uvoz iz Evropske unije praćen strogom kontrolom.